Ja sam protiv toga, odmah da znate. Bilo kakve manifestacije, očekujem da će organi Republike Srpske onemogućiti bilo kakvo održavanje otvorenim ili zatvorenim prostorima. Po osnovu naših sloboda. Zašto bi to neko zato što on uzime rave i drugi. Okej. Okay. Jeste me pitali na moj stav? Ja sam protiv i očekujem da će organi Republike Srpske u skladu s svojim nadležnostima onemogućiti održavanje takve manifestacije. Jel u redu? Ne znam šta vam više rekao.